Ljudi, ovo je donacija, Minica piši. Minica piši, Muharema. Unutra oni, tole. Tamo unutra. Dosta se omagati, poslije ćemo... Dosta omagati. Tamo omagati, pa ćemo poslije. Malo se razmaknite, molim vas, da možemo... Možda će ljudi slikat, možda će... Treba služiti. Dosta. Otkud sad niste odavde, šta je? Ne smijem. Ne smijem. Nemoj.